No, lose those Ani, zaraz my kolega. To na słabe ja. Gdzie się dina na to, na to prawo. Ajde, idemo. Ne, ne, ajde, se spijem Bogom. Da, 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 Bogodan. Znala sam. Osmara omiljena, brate, kao dete. Dobro je. To je to, nigde ga ne. Ne znam koji je on pela. Bogodan Vasić, ja ne znam da li te čuju to svoje. Šta je to? Šta je to? Šta je to? Ja, Andrijana? Nina?